na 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 na. Ćao drugari, Beki, što misliš, da li je oko na severu trenutno? Pa mislim da nije, imat ćeš još da vežbaš da bi došla do tog nivoa. Dobro. Drugari, trenutno se nalazimo na Marakani, Crvena zvezda igra utakmicu protiv Mladosti. Koje kolo je? 35. 35. kolo, očekujemo titulu, danas 30. titulu po redu. Nadamo se da će Zvezda pobediti i da ćemo konačno moći da slavimo tu titulu kako dolikuje zvezdašima. Tako je, slažem se svi, da čekamo tu treću zvezdicu i upravo je bila... Da, čekamo tu treću zvezdicu, evo na primjer na ovom grbu. Dobro, crtali smo bili juče, tako, na Slavi. Da. Tako, drugari, mi sad idemo da navijamo. Da, dosta naših drugara je ponovo na stadionu sa nama. Ispremili smo im jedna zanimljiva pitanja, to ćete videti. Da, nemoj ništa da im otkrivaš na početku. Dobro, ostanite do kraja videa. Naravno, ostanite do kraja videa, mi sad idemo da navijamo i da naučimo. Idemo malo gore. Dan se rađa, stadion zove, Zvezda ide do pobede nove. Priče bitna su dela, zove tribina crveno-bela. Ajmo, ajde, Zvezda ole, nebo nek se otvori opet. Ajmo, ajde, Zvezda ole, nebo nek se otvori opet. Za njom se ide, srce te vuče, ne staju brige što često te muče, jer to je ljubav jača od svega. Koji rezultat očekujete na kraju utakmice? 2-0. 2-0? 1-0. 2-1. 3-0. Dobro. Da li ste učestvovali u našoj nagradnoj igri? Da. Ja očekujem rezultat 5-0. Šta ste napisali? Ko će postići prvi? Milan Papku. Milan Papku. Papku. Ben. Jovenić. Ben. Mišljenja su podeljena. Ja, znate li šta će se desiti ako Zvezda danas pobedi? Da. 29 u titulu. Koju? 29 u titulu. 30. I ako Zvezda osvoji 30 u titulu? Treća zvezdica. Da, treća zvezdica. Bravo. A niste mi rekli zašto ste tako obučeni? Gde idete? Izvadimo igrače. Izvadite sa igračima na teren. I koliko ste srećni zbog toga? Puno! Da li si ti sve ovo lepila? Da, ja. Stvarno? Da. Opa, čekaj da vidimo šta još ima. Od rođenja mog nije prošlo bez imena tvog. Svašta nešto. Aha. Lepo. Si bila na ovim utakmicama? Ja sam, da. I? Bilo mi je predivno. Da. Zvezda Vojvodina. Odlično, baš lepo. Hvala puno. Vidimo se. Ćao. Ćao drugari. Ćao. Pretpostavljam da mnogo volite šefa Milojevića čim ste napisali ovo na platnu, a koliko biste voleli da on stvarno ostane u Zvezdi? Mnogo. Pa volio bismo da ostane, da nastavi ovako dobre rezultate kao što je do sada postigao. Šta misliš, da li on video vašu parolu? Pa ne znam, mi se nadamo da jeste i da mu se svidio. Ako nije, neko je verovatno slikao, pa će on možda vidjeti kasnije na internet. Da, videli smo kako su slikali. Da. A šta ti misliš, da li je šef primetio ovu vašu parolu? Pa možda jeste, a možda i nije. Nadamo se da je primetio. Da. Šta ti očekuješ od današnje utakmice? Pa mislim da će Zvezda pobediti i da osvoji 30. titulu. I da će na grbu da stoji još jedna zvezdica. Vi sve znate, odlično. Uživajte na utakmici. Ćao! Ćao, kako se zoveš? Andrija. Odakle nam dolaziš? Iz Koteža. Koteža? Ok, pozdrav za Kotež. Da li si spreman da učestvuješ u jednom našem mini kvizu, da ćemo ti postaviti neka pitanja? Nema nagrade nikakve, samo da imamo koliko poznaješ i koliko pratiš Zvezdu. Spreman sam. Ok, da li znaš sa kojom ekipom ćemo ove sezone odigrati najviše utakmica? Sa... Pazi, lako je mnogo. Ne znam, stvarno, ne znam. S kim igramo danas? Sa Mladost. Pa sa njima. Da li znaš ko je najbolji strelac Zvezde ove sezone u Superligi? Ben. Tako je, dobro. Idemo onda ovako, koliko Zvezda ima uzastopnih pobjeda protiv Lučana, da li znaš možda? Protiv Lučana? Da, protiv Mladosti. Ja mislim 4. 7. 7? Da. Ovo sad radimo. Ode. Da li imaš možda najdraži gol iz ove sezone? Ne. Nemaš, svi su ti dragi podjednako. Da. Ja sam mislila da ćeš reći onaj protiv Liverpoola, pošto to svi kažu.
Pa meni su svi lepi. Tebi su golovi. Svi golovi lepi i važni. A šta misliš, da li će Zvezda danas pobediti i osvojiti 30. titulu? Da. Reci mi, u ekipi, ko je najstandardniji igrač? Standardni. Pa da, da nikad ne menja, da ga nikad ne bude izmenjen iz igre, da je na ono uvijek u startnoj postavi. Zašto, na ovo? Možda Ben. Ne, pozicija, koja je u fudbalu generalno u svim timovima, ono najstandardniji da on nema njegova izmena ne ulazi tako često igra. Da, redko kad menjaju tu poziciju. Pratiš fudbal, valjda znaš koja je tu pozicija. Znao, nikad. Koja se odudara od svih ostalih fudbalskih pozicija? Ko, sad, pa ko sme rukama da igra? Koji ima sme rukama? Golman. Tako je. Ko je golman? A tako ste mislili? A tako smo mislili. Borjan. Tako je, on je odigra najšu utakmicu. Ajmo. Drugari, obećala sam vam da ćete vidjeti Radonju u drugom dijelu emisije, evo ga sa nama. Pozdravi naše drugare, znaš li naš čuveni pozdrav? Pozdrav svima. Ćao drugari. Ćao drugari. Sve si zaboravio. A zaboravio sam, šta ću, nisam bio dugo. Dugo? Koliko dugo? Pa ne znam, ima 5 mjeseci možda. Kakav je osjećaj kada se vratiš? Pa dobar je, ja volim iskreno da svaki put kad dođem da dođem do stadiona da pogledam utakmicu ako sam u mogućnosti, tako da se osjećam fenomenalno. Došao si da bodriš momke do titule. Normalno. Da misliš da li ćemo danas osvojiti 30. Siguran sam. Siguran si. Daćemo ga do kraja 100%. Možda si ti neka Talija danas. E pa moguće. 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 Vidjet ćemo. Imam još jedno pitanje za tebe. Da li bi volao da si sada na terenu trenutno? Volao bih, igra mi se iskreno. Kad vidim da je 0-0, ušao bih da pomognem. Da. Mislim da Beki ima jedno pitanje za tebe. Evo, rekao sam ti malo pre, ti si mu bio omiljen igrač dok si bio u Zvezdi. Prvi put da imam tremu pred kamerom, pa mi malo... Ima tremu. Da. Koji ti bio najdraži gol? Aha, da držim. Vidiš da sve, skoro sam se pogubio, drugari. Koji ti bio najdraži gol u Zvezdi na dresu? Pa iskreno, mislim da sam, to sam pričao par puta, mislim da mi je, mislim u derbiju, ubedljivo. Tako da, bio pre toga mi je bio krasno, ali kad sam postigao u derbiju, posle taj iz derbija. Ćao, kako se zoveš? Sergej. Dobro, Sergej, si spreman za neka mala pitanja koje ću ti postaviti? Može. Reci mi, ko je ove sezone u superligaškim utakmicama najbolji strelac za Zvezdu? Boć. Ne? Ajde, probaj još jedan put. Ben. Da, pa dobro, nije nešto teško bilo pogoditi. Onda ajmo drugo pitanje koje čak mislim da je lakše od prvog. U fudbalskom timu, koja pozicija je najstandardnija? Znači da retko kad bude njegova izmena, da je on naš u fudbalu. Koja je pozicija? Tako je, pa koja je golman Zvezde? Borjan. Tako je, Borjan je tačan odgovor. I imamo još jedno pitanje, reci mi, da li znaš koliko utakmice treba onaj niz Zvezdin bez poraza u doma? 7. Bravo, odlično, bravo majstor, evo je, 3 od 3, zapravo 2,5 od 3, pošto si omašio, ali svaka čast majstore. Koliko godina imaš? 10 skoro. Sad. Da li treniraš fudbal s obzirom da imaš ovdje golmanske rukavice? Pa ja znam da branim, da igram fudbal, baš i ne znam. Tako sam i ja isto kada sam bio u osnovnoj školi, isto su mene stavili, pošto sam bio to najviši, pa zato uvijek sam branio i imao sam slične takve golmanske rukavice, samo sam ih izgubio. No da se mi bacimo na neka pitanja. Reci mi, da li često ideš na Zvezdine utakmice? Pa da, često, sad u ove poslednje sam baš aktivno išao na utakmice. To je odlično, a reci mi, znači onda znaš da je Zvezda dao dosta golova ove sezone. Kada bi morao da dobereš jedan, koji bi ti bio najdraži gol iz ove sezone? Iz ove sezone, Pavkov gol protiv Liverpoola. A koji, prvi ili drugi? Prvi. Drugari, 50. minut je u toku, 0-0 je još uvijek. Šta mislite, da li će Zvezda postići gol na ovoj utakmici? 2-0 za Zvezdu. 2 plus za Zvezdu. 2-0. 19-0 za Zvezdu. 3-0. Ko će biti strelac gola ili golova? Marin! 1-0. Marin, Jovelić, 3-0.
upravo smo poveli sa 1-0, strelac je bio niko drugi nego Pavkov, zna se ko treba da gol kada je Gusto, i Gusto je bilo tek u 82. minutu Pavkov dao gol. Anja, ja ne slušam je, ona je u transu isto, ne pamtim. Da, počeo, to smo rekli. Teo se ti kažem, ne pamtim kada smo se ovako radovali za neki gol. Čekaj. Beki, posljednje minuti utakmice su u toku. Da, jedno čekam kraj. Ne pamtim kada sam čekao utakmicu. 1-0 je za Crvenu zvezdu. Dovoljno, nije kakav bitno. Kakav gol? Odličan gol, naravno, Pavkova. Samo čekam kraj, stvarno. Mm-hmm. Nervozan sam malo još. Uzeli smo našu GoPro kameru. Tako je. Ovo je nešto novo, drugari. Da vidite naše sve iz nekog drugačijeg ugla. Evo, na primjer, ovako. U komentarima, da li vam dole se ovo sviđa. Sam na gore, sad na gore, što ovo je. Tako da. Pišite da vam se sviđa ovo. Tako hoćete i nastavku da bacimo. Evo. Ja odih sada malo do... Tu je snimate, nešto se desilo. Bravo, čestitam svima na tituli.
Majstore, vozi ka 30. tituli. Još jedna pobeda i titula. Što se trese, koja se pali kad motor. Kako je razlog te pesme? I opet ti si prvak postala. To je to. A, drugari, sve vam je jasno. Tako je, vidjeli ste. Sve tom jednom rečenicom, Crvena zvezda je osvojila 30. titulu. Sada tako je, jubilarno. Možemo da kažemo da smo osvojili 30. titulu i čekamo tu treću zvezdicu. Mislim, sada je imamo, ali... Imamo je, ali čekamo da se pojavi na dresu. Da je dodamo na grb. Da li ti možeš nešto kažeš? Pa ništa, vidjeli ste. Bila je napeta utakmica. Jeste, evo, bukvalno, za infarkt je bilo što se kaže, nije niko očekivao to, ali bitno da smo na kraju pobedili. Ali zanimljiva, ja volim ovako. Jeste, pa jeste. Samo mislim da smo svi danas očekivali dosta golova Zvezde, neku ubedljivu pobedu, ali nema veze, pobeda je uvijek bitna, pobeda bez obzira. Pobeda tako je pobeda, titula je titula. Tako je. Sada čekamo proslavu. Naravno. Ja jedva čekam proslavu, sjećam se kako je bilo prošle godine, bilo je fenomenalno, zato jedva čekam sada. I to je to, Beki. Vozi ka Europi, idemo. Da, vozimo u Ligi šampiona. Polako, ali sigurno. Vidimo se, Raj. Ćao.